Ali ti se sviđam opet? Ma, jako, mnogo si slađa. Šta se mnogo? Slađa si tako. Pa ja znam to što. Ma, preslada si. Da. Leži, spavi. A ne buh. Trebaš ponovo. Što nisi ponela to za kockarnicu juče kad si se kockala, pošto ne voliš da se kockaš. Ne voliš ti da se kockaš, ti nisi kockar. A, ti si samo potvrdila juče, jel tako? Kao i standardno što. Ništa, ništa, ništa. Ništa. Bravo. Ne moraš ti meni zdravo da kažeš lažovčino foliranska. Nego si dobila nešto? Pošto ti mrziš toliko kocku koja nas je uništila, pa si sela za kockarski 101. dan i juče, jel tako beše? Ako je priča da nas je uništila kocka, tako? Ne, samo pa evo, ništa, evo samo pitam. Samo te pitam, ako te kocka uništila naš život, pošto to što nije smešno, klošarko, zašto ono izgovaraš, govoraš mesecima, razumeš? Šta je, gornji dom, sad vam se ne spava više. Ne, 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 ne smeju da ti kažu. Ne, ne, ja ću da ispoštujem. Kako se Maji kaže, što čemu se radi tu?